Fudbalska reprezentacija Srbije bar 8 godina neće igrati na velikom takmičenju. O stanju u nacionalnom timu razgovaram sa direktorom reprezentacije Savom Miloševićem. Gospodine Miloševiću, da li ste direktor najneuspešnijeg preduzeća u Srbiji trenutno? Pa zavisi iz kog ugla gledate. Ako trenutno gledamo samo reprezentaciju, onda jedno da. Slažem se sa. Da vas pitam, pretpostavljam da vam je ovo pitanje postavljao veliki broj ljudi, pogotovo u prethodnim nedeljama ili danima. Šta je problem sa fudbalskom reprezentacijom Srbije? Pa, potrebno je zaista mnogo više vremena od ovo koje ja imam i koje mi imamo večeras, ali ukratko, u ovom trenutku, posle ove utakmice u Češkoj, najveći problem jeste ogroman pritisak sa kojim ova ekipa igra već duže vreme, tom hipotekom od ovih 7-8 godina koje si malo pre pomenuo. Dakle, nema prijateljskih utakmica, neke 3-4 smo uspeli da odigramo dobro, međutim, konstantni veliki pritisak na ovu ekipu jednostavno je prouzrokao da prva prijateljska u njihovim glavama utakmica je prošla ovako kako je prošla. Dakle, imamo problem sa ekipom koja trenutno nema samopouzdanje, koja ne može dugoročno da izdrži pritisak i da u nekom momentu se desi ovako kao što se izdešavalo ovo sve u Češkoj. Neki igrači su pokazali manje od onoga što ste očekivali. Da li možete kažete koji su to igrači i da li ste njima rekli? Uvek neki igrači podbace, uvek neki igrači igraju malo bolje. To su stvari koje su fudbalske. Razgovaramo često, pričamo sa igračima o tim stvarima. Meni jedino smeta što se često potencira priča da oni ne žele. Mislim da tu ne mogu da se složim sa većinom. Oni žele, ali je pitanje njihovih mogućnosti u ovom momentu zaista. Pa da li to znači da mi precenjujemo nacionalni tim? Može i tako da se kaže. Zaista, mada ova ekipa sigurno da može više u drugačijim okolnostima, da imamo tu pored ove grupe igrača još nekih 7-8 povređenih i još nekih par iz mlade reprezentacije. Dakle, ova ekipa bi sigurno drugačije izgledala samo po sebi da smo bili u situaciji da računamo na sve te druge igrače. 49. mesto na FIFA-inoj rang listi je ispod bilo kakvih normalnih i realnih očekivanja. To je upravo ona hipoteka od prethodnih 7-8 godina koja sigurno u jednom momentu mora da se plati, ali isto tako mora da vodimo računa da je to nešto što će nam biti problem u budućnosti ako se ovaj trend nastavi, jer smo već sada na granici trećeg šešira. Šta su igrači vama rekli? Da li oni imaju neki prigovor na savez, okolnosti u kojima rade? Pa u ovom prethodnom periodu nisu imali mnogo primedbi. Mislim da sa te strane, sa strane organizacijona, mislim da je Savez uradio sve, da zaista imaju uslove fenomenalne. Bili ste više puta prisutni u sportskom centru Saveza koji je jedan od najboljih u Evropi. Da Savez čini sve što se tiče tog dela oko terena, da oni imaju zaista sve uslove. Mislim da sa te strane oni ne mogu da imaju prigovor nikakav. Da se ovde radi prosto o situaciji u kojoj pojedini igrači sigurno ne mogu da izdrže pritisak onaj koji zahteva igranje u reprezentaciji. Gospodine Miloševiću, ako vi, selektor Ćurčić, stručni štab, koji su neosporno dobri ljudi i o čemu nema nikakvog govora, ne možete da izvučete maksimum iz te ekipe, da li ste vi onda dorasli tom zadatku? Pa to je nešto što sam ja već rekao posle utakmice. To je sigurno pitanje na koje treba svi da odgovorimo u narednom periodu. Počeo od mene i od selektora u svakom slučaju. Pitanje odgovornosti pre svega. Moramo biti svesni da ova ekipa potrošila već 5 selektora u prethodnom periodu i da, nažalost, nijedna od tih promjena nije donela željeni rezultat. Dakle, rekao sam i posle te utakmice da nisam neko ko će da kritikuje igrače i svali krivicu na igrače, ali u svakom slučaju moramo malo da se razmislimo da možda promenimo način razmišljanja kada je u pitanju rešavanje problema, s obzirom da promjena selektora do sada nije se pokazala sa ovom ekipom kao nešto što bi nam donelo boljitak. Dakle, mora se razmišljati u ovom smislu da se neke stvari i u samoj ekipi promene. Još samo jedno pitanje. Sledi izvršni odbor, nezvanično zakazan je za 30. novembar. Po informacijama kojima vi raspolažete, ne bi trebalo da se dogodi ništa iznenađujuće na tom izvršnom odboru, iako je bilo najava prethodnih dana. Pa bilo je raznih napisa u novinama, raznih ljudi koji su dali sebi za pravo da komentarišu rezultate reprezentacije. Ja nisam našao za shodno mnogo da se bavim tim stvarima u prethodnih par dana. Smo imali konsultacije sa najužim rukovodstvom Saveza i ja sam kao direktor dobio
mandat da nastavim da radim to što treba da radim, pa ćemo na samom izvršnom odboru ja i selektor podneti izveštaj oko onoga što smo radili i što planiramo da radimo i na njemu će se dosta stvari razjasniti. U svakom slučaju, ja dok sam tu neću dozvoliti nikome da menja selektora preko medija i novina. Dok sam ja tu, ja ću to rešavati.